Dobro veče, dobrodošli u veče sa Ivanom Ivanovićem. Večera sa vama Sandra Mitrović, Seka Sablić i Slobodan Bodaninković. Zabavlja vas Ana Štajdohar sa bendom. Sada pravo sa trećeg sprata komedije, vaš domaćin Ivan Ivanović. Kako ste se dobro? Ja sam imao neku užasnu nedelju između dve epizode, ne znam vi. Da, meni se desio neki, ono, kajmakčalan fazan. Razboleo sam se, ozdravio sam, razboleo sam se, ozdravio. Prvo je bio neki virus, ovo, bam, na usnu dan. Onda je bio drugi virus. Dve ćerke, dva različita virusa. I onda mi se jutros nešto desilo, kapiram da je to neka staračka priča, pa sam teo da se konsultujem s vama. Primetio sam da... Znaš što bi u fazonu, ja tek počinjem da bivam star, a imam eksperte, da kažem, jeli tu, zašto ne bi pitao. Bukvalno sam ušao da se tuširam, dobro, sam skinuo sve u redu, i ovako sam uradio, da uđem u tuš kabinu. I od tad ne mogu da stanem na levu nogu, znači, bukvalno ništa nisam uradio. Kao da mi neko zabao nož u stopalo i to je to. Tako sam jedva strčao niz stepenice. Ali dobra vest je da sam se istuširao, to je... To je mnogo više nego što su neki u ekipi ikada uradili. No, dobro. Znači, to je starost, je tako? Odjednom ne možeš ono što si pre mogao. Bez objašnjenja. Da, užas. Ne znam kako podnosite to. Kako morate, tako? Da, ali baš nisam oduševljen, majke mi, drugačije sam to zamišljio. Primetio sam i da me ljudi drugačije gledaju. Mislim, devojke pogotovo. Da, znate, mislim, meni to nije bitno, naravno, nisam uopšte više u tom fazonu od kad sam sa Anjom, zato što ona mlađa i jača, ali primetio sam da onako kad prolazim pored ženskih osoba koje imaju, na primjer, 25 godina, da bukvalno me pitaju ono da zatvore prozor da me ne ubije promaja, kao. Ako vam smeta, ja mogu da vam... Nemaju ni u malom mozgu nigde... Tako da, eto, to sam teo malo da vam iskukam. Da, svakako sreće rođen. A da vam kažem, 47 godina, to je to, nema... Znači, 46 je već okej, šestica je blizu, petica je polovina, to je u redu. 47, to je to, gotov si, nema. Svaki sledeći bit će tragičniji od ovog prethodnog. 48, 49, 50, brate, 50. Ja sam novinar, imam fore do 60. i to je to. Šalim se, nisam novinar. Ja sam komičar, oni žive duže. Dobro, gde idemo mi s ovim našim, može? To ja. Kao šta radi Ivanović petkom? Ništa, dođe, malo se iskuka tu ljudima i ode kući. Hirurg pokazao deo operacije koju sve više muškaraca traži. Operacija kako se rešiti žene i bebe kako bi se na miru gledalo svetsko prvenstvo u fudbalu. To je... Jel imaš ti strah od toga? Imate neke pregovore, nešto? Ja sam zvezdan, ja sam tražio ekskluzivna prava samo na Crvenu zvezdu, tako da reprezentacija nije na listi prioriteta u kući. Ali gledat ću krišom na mobilnom telefonu. Pošto sam korisnik Telekoma i onda... Šalim se. Horoskop. Horoskop. Rak. Posao. Zaposlili ste se kao menadžer kontrole zaposlenih i usmeravanja posetilaca. Samo vas nervira što vam na vratima piše portir. Zdravlje. Ako vaš psihoterapeut ima psihoterapeuta, možda njemu priča o vama. Ljubav.
kluba. Pola braka je svađanje koji je umorniji. Love, posao. Da ste dobili dinar svaki put kad ste pomislili da date otkaz, sad biste imali dovoljno para da date otkaz. Zdravlje. Nikako ne možete da smršate, tako da ste se odlučili da postanete viši. Ljubav. Druga polovina braka je čekanje da ono drugo ustane da bi donelo nešto iz kuhinje. Dobro. Idemo dalje. Zašto neka deca stalno odlažu učenje? Valjda čekaju da Putin stisne crveno dugme, jer im je to jedina šansa da završe godinu. Tako je moj brat završio srednju školu 99. Znam, mislim, imao je 7 kečeva. Bum, krene bombardovanje, bum, oni proglasa, svi su položili, bum, upisuje se faks bez prijemnog. Pa, majko me. A on meni kaže, sam ti rekao, bato, da će se desiti neko čudo. To je to. Poražavajući rezultati istraživanja o navikama naših građana. Volimo ljubiće i krimiće. Šta kažeš? Evo, demonja dobacuje igloviće. Bend uplaćuje 100 evra po osobi da... Znaš da oni daju stotku da te ne... Ne vezi. On zna da nije istina odakle vama stotka, znaš. Tekst u novinama, 6 grešaka u ishrani koje vas dele od ravnog stomaka. Doručak, ručak, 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 večera i večera. Ovo je dobro. Da li bi... Da li bi mogli u Novi Sad da se vrate tramvaji? Ove zime se možda vrate i fijakiri. Vidjet ćemo. Da li ste razmišljali koliko naša vlast ima sreće? Kad ste zadnji put 28. oktobra imali 25 stepeni u Beogradu? Znači, ove godine kad su totalno uništili energetiku i sve, em lepo vreme, em rata u Ukrajini. Pa za sve je kriv rata u Ukrajini, je li tako? Nema struje, nema ovo, rat u Ukrajini. Nema goriva, rat u Ukrajini. Skočile cene, rat u Ukrajini. Nema grejanja, lepo vreme, šta vam je? Šta je vama, ljudi? Nakon 20 godina vraća se Moskvić. Od dodatne opreme ima volan. Turističke organizacije najavljuju, stižu Bugari. A da, čim se zapuca, on... To je to. Jedno zanimljivo pitanje. Šta da uradite ako vas dete uhvati dok vodite ljubav? Je li ima neku ideju? Prosto kažete istinu. Ne boj se, sine, čika Miloš voli kad mu tata radi ovo. U Novom Sadu je održano predavanje za traktoriste. Gradivo nije teško, ali mora se oreje. U Srbiji živi preko 100 ljudi čija visina jedva prelazi 130 centimetara i oni poručuju, diskriminisani smo, nemamo nikakva prava. Ali bar imate nekog svog na TV-u, bre, majko. Tako je. Hej! Rodila sina u kolima hitne pomoći. Nek nam je živi zdrav mali Tino Nino. Vreme je za zanimljive činjenice. Oko 50% ljudi na svetu nikad nije obavilo telefonski razgovor. Od toga 25% rade na informacijama autobuske stanice. Rimljani su čistili svoje zube urinom i odatle muška navika da se ne zatvara tuba. Narodna banka Srbije je izgleda pala na kriptovalutama, ali ako prođe hendikep na Lakers-e i uđe Šahtjor iz keca, bit će sve okej. Prošle nedelje je u Srbiji bilo 30 stepeni, što znači da za grejanje treba da molite Boga, a ne vladu Srbije. Danas su krenula 3 nova kanala SBB-a, ali nijedan nije ravan kanalu u kom su Prva i B92. Ja se najviše radujem Grand nostalgiji. Da. Ako to su stare emisije Granda, pretpostavljam, čim se zove nostalgije, tako? Da. To je ono vreme kad smo ih mi gazili, sećaš se. Da li, ne znam da li to sme sad... Ne, ne, ne. Ukrajina u problemu zbog potrošnje granata. Ko bi rekao, ako nešto pada s neba, to su granate.
pijanista Boris Berezovski kaže, izvođač klasične muzike je kao stari automobil. Valjda može se nađe u Šapcu. Nemam pojma. Viktorija Beckham je izjavila, David ima penis kao auspuh od traktora. Blatnjava. Užasno me nerviraš, brate, već 14 sezona. Uglavnom, prespojaš sve, kad imam dobru foru, ti počne smijaš pre nego što ja izgovorim. Nikad ne čitaš scenariju i sad si uzu da je... Kolumbija povećala proizvodnju koke za 43%. Možda ova zima i ne bude tako teška. Anđe... Anđelina Jolie će igrati Mariju Kalas. Bože, blagi, pored živog Milomira Marića. A kralj Charles III. Prodaje 14 konja kraljici Elizabete. Odlučio je da bude najlepši na dvoru. Ruska kompanija nudi bizarne usluge. Možete biti živi zakopani. Do duše morate da živite u Ukrajini. Penzionerke masovno odlaze... O, ovo je za vas. Penzionerke masovno odlaze u Gambiju kako bi imale intimne odnose sa 30 godina mlađim muškarcima bez ikakvih posledica. To je za ove engleske penzionerke, a za naše se pobrinula država da dobiju kurac. Gledamo vesti iz budućnosti. Gledate vesti iz budućnosti za 28. oktobar 2032. godine. Vlada Srbije traži nove zaposlene na radnom mestu ministar. Kako navodi premijer, Srbija se suočava sa velikim problemom, jer je 30 ministarstava pred zatvaranjem, jer nema ko da radi kao ministar. Kod Terazijske česme održan je tradicionalni sajam knjiga, gde su okupljeni pisci obavili međusobnu menjažu svojih dela. Bilo je i tapkanje izdanja sa mekim povezom. Ministar za TikTok Goran Vesić najavio je da je pred njegovim ministarstvom mnoštvo izazova. Prvi izazov je da mora da stavi kofu na glavu i da igra u stari hit grupe Last Ketchups. Predsednik Vučić odlučuje da gostuje isključivo na TV Prva, jer želi da se malo skloni od očiju javnosti. Beogradska toplana objavila je da neće raditi tokom zimskog perioda, jer je zaposlenima hladno, pa ne mogu da rade punom parom. Gledali ste vesti koje će biti. Prva ispovest Marka Bulata nakon što ga je žena pretukla. Očigledno sila nije bila sa njim. Informer, lak za kosu ubija žene, a uskoro je ekskluzivni intervju sa njim. Ej, Lače, kako si... Da bih zvao Lače. E, sad kažem, Lako ili Lače? Moram zvamo Krisa Radenković da je pitalo. Jovana Jeremić čestitala samoj sebi rođendan, ali se i prijatno iznenadila, jer se setila. Ludilo je, ovako poklopac od ove šerpe radi, ovako, u celoj Srbiji. Vi nemate pojma, vi ne gledate televiziju, dođete ovde, ja vam ispričam šta je bilo i to je to. Ali strašno je uzbudio, kjevi moje, strašno je uzbudio. Vreme je za dnevnik malog Aleka. Dragi dnevniče, dečaci iz druge škole nam prete batinom. Srećom kažu da u 609 ima neki Azdejković. On na batinu juriša sa osmehom. Bliži nam se maskenbal za noć veštica. Ja ću se maskirati u dva lista iz sredine. To je strah svakog đaka. U školi je sve teže, ali zagrejali smo stolicu. Radijatora još nismo. Radijator i geografija su nam najteži predmeti u školi. Sve o svemu, stalno neki problemi. Da. Zorana Mihajlović je izjavila, Vučić će imati manje glavobolja bez mene. Njemu je to izgleda od sinusa bilo, jer se rešio i sline. Aleksandar... Pa ide u susret svetskom prvenstvu, uradio je... Znaš ono futboleri kada... Ti ne gledaš futbol, evo pitaj, je li tako da imaš ovo i onda imaš ovo? Ako ima potrebe za dvocevku. Aleksandar Vulin je izjavio, mi smo vlada samo srpskog naroda i nikoga drugog.
drugi se uvek izvukuju. Predsednik Vučić... Samo mi stari ostajemo ovde. Predsednik Vučić tvrdi, imamo svega, preživit ćemo i smak sveta. Što dosta kvari koncept smaka sveta. Vesić, Goran Vesić je novi ministar saobraćaja i građevinarstva. Dajte veliki aplauz. Bravo. Konačno će se celoj Srbiji ispuniti želja da liči na Beograd. Vučić... Sad već vidim, već vidim ono u Sremskoj Mitrovici. Zašto okrećemo ove kocke? Ćuti, bre, nemoj da... O, pitaš ništa. Vučić otkrio imena ministara. Za neke se premijerka baš oduševila. Kažu, stvarno genijalni ljudi. Vučić je tom prilikom izjavio, mogao bih da se povučem da bih spasio svoju zemlju. To ti kažem, Borazir. Ja cenim da je plan, on se povuče, ovi ostanu, potpišu sve ovo što je neprijatno i on se onda vrati kao spasilac. I ne možete ništa da mu kažete. Nije izdao on, izdali su ovi koji su, jel tako, potpisali. Da se vrati na SBB, pošaljite 30... Miroslav Čučković kaže, a šta ćemo ako 2. maja bude sneg? Pa grejaćemo se na roštilj, Burazer. Ajde, to ćemo da radimo. Šta nas briga? Veliko pitanje u novinama, zašto Vučić nije zvao Tomu Nikolića na proslavu rođendana SNS? Još je rano za grobarevac. Ima vremena. Dobro, vreme za žurnal. Pratili smo gde je predsednik išao, s kim se susretao, šta je radio, jer on to radi za naše dobro, a mi želimo da znamo šta je tačno naše dobro, čemu nam služi i kako će nam od našeg dobra biti dobro. I zato žurnal. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić je od Subnora dobio medalju borca. Predsednik je svoje boračke zasluge stekao osvajanjem teritorije od 117,48 kvadrata za vreme NATO agresije na Saveznu Republiku Jugoslaviju. Predsednik Vučić je rekao, najvažnije je da sačuvamo jedinstvo. Zato nas predsednik zove da svi pređemo na supernovu, da budemo jedinstveni. Predsednik Vučić je prisustvovao sednici glavnog odbora Srpske napredne stranke u MTS dvorani, gde je odlučeno ko će biti ministri iz Srpske napredne stranke. Tako je, predsedniče, Srpska napredna stranka nikada neće dozvoliti da se ministri biraju u SBB dvorani. Dobro. A vreme za biser nedelje, biser nedelje ove nedelje vrlo specifičan, dakle pre svega je pozitivan, ali krenut ćemo od nečeg blago negativnog, da pogledamo, u pitanju je... E sad, ovdje sam nešto da kažem, ljudi kažu da je ovo pravi Nebojša Krstić, ja nisam siguran, nema onu plavu kvačicu, to inače služi tome da bi ljudi uglavnom mogli da baljezgaju na Twitteru i onda ako ih tužite, oni kažu pa nema plavu kvačicu, to nisam ja, to je moja šauma. Ali u svakom slučaju... On je tu iznao jednu tezu da je Olja Utisak, to je Olja Bećković, da je novinar, pitala bi Tomanovića kako inspektor Milenković sebi može da priušti najskupljeg advokata i ko plaća njegove račune, jer bismo iz tog podatka mnogo toga zaključili. I tako dalje, i tako dalje. On je to u 9.42 napisao na Twitteru i ne biste verovali kakva koincidencija, u program se javlja neka gospođa sa potpuno identičnim pitanjem i istom idejom. Zbog čega je ovo na biseru ove nedelje? Zbog toga što je neverovatan primer kako ozbiljan i profesionalni novinar gasi budale, gasi botove, gasi debile i radi svoj posao onako kako treba, jednim jedinim udarcem i zbog toga je Olja Bećković. Olja Bećković, pogledajte. Olja, ja bih vas zabolela, da li možete da pitate Tomanovića kako inspektor Milenković sebi može da priušti najskupljeg advokata kakav je on? Odakle mu tolike pare i gde još u svetu advokat jednog osumnjičenog policijskog inspektora gostuje po televizijama i bavi se politikom? A zašto je tačno osumnjičen inspektor Milenković? Pa za... Slobodno recite... Da. Pa što da? Zašto je osumnjičen inspektor Milenković? Pa, osumnjičen je u predmetu Jovanjica.
On je osumnjičen na predmetu Jovanjica. Dobro je, dobro je, da. Ali lepo je što gledate ipak ove kanale. Možda ćete shvatiti zašto je, zašto nije osumnjičen i u čemu je on zapravo učestvovao. Hvala vam, najlepše, laku noć. Pa ja ne znam, meni su rekli samo ovo da kažem. Dobro, večeras imam super goste, sa nama će biti Sandra Mitrović, Seka Sablić i Slobodan Bodaninković. Odmah nakon reklama, a tokom reklama zabavlja vas bend Ane Štajdohr, peva Ana Štajdohr. Mislim da je večera Sting. O, da, uživajte. Ostanite sa nama. Ima nešto racionalno što liči na mene. Šta se ti brineš? Uvek misli, mogla sam više i jače. Čekaj, mogla jače, sigurno. Glavno od glavnih. Dobar električar umire od alkohola, a loš od struje. Moj Milenko je ovaj vodoinstalater. I ti si bio mlada, ja u ovim godinama. Misliš, ja ne znam šta je ovo. Italijan koji je radio gladijator, rekao je, brate, ti nam uze hlebi. A voliš i da se potuči. Voda. Prvo do kolena, pa do prepona. Vuk. I tri nova kanala Bajka. Ovo mi je omiljeni kanal iz paketa. Rečenica kojom ne biste voleli da vas probude. Ljubavi, ko je Lidija? As we lie in fields of gold. See the west wind move like a lover's soul upon the fields of barley. Feel her body rise when you kiss her mouth among the fields of gold. Among the fields of barley, see the children run as the sun goes down. Among the fields of gold, you'll remember me when the west wind moves. Among the fields of barley, you can tell the sun and hear the sky. When we walked in fields of gold, when we walked in fields of gold, when we walked in fields of gold. Toro. Ja se još nisam privikao ovo posle korone da ste svi na tribinama i da aplauz traje malo duže, pa sam ono uvek hoću da pričam, ali dobro, evo, sad mogu ja, tako? Kao što ste mogli da shvatite, tema večerašnje epizode je komedija kao takva, a jedina komedija koja je možda važnija od ove moje prizemne je komedija na tri sprata i zato večera sa nama ekipa ovog filma Seka Sablić, Sandra Mitrović i Slobodan Bodaninković. Dobro veče. Dobro veče. Dobro, ovaj, dobar ste aplauz dobili i vi. Jeste, pa zaslužili ste. Pa kako da ne. Ne znam za bodu, ali vi jeste. Da, jeste.
Komedija na tri sprata je film o kome se intenzivno priča već neko vreme, a kažem, u poslednje dve nedelje je totalna ofanziva sa svih strana, pa eto, prvo pitanje je kako se osjećate tim povodom, da li ste zadovoljni filmom i da li ste zadovoljni uopšte odjekom koji film ima za sada, što kroz medije, što ovako među ljudima. Koga pitanje? Pa evo, koga hoće pitanje za svo troje, ali sve koja... Evo, može Sandra prvo, ćemo. Sandra, pa Seka, pa Boda. Pa ajde, može kako god želiš. Predlažim da Boda uvek bude poslednji koji da. Da. Mislim da će se Seka tačke, složiti. Zbog tačke. Pa evo, film tek je počeo. Ja sam za sad prezadovoljna i kako publika reaguje na njega i reakcijama glumaca. Mislim da se, da se svima dopada i da smo uradili nešto. Čekaj, ti si tu i scenarista i reditelj i producent i sve, je li tako? Ja sam tu... Sad je smirena, znaš, bila je vrlo uzbuđena. Ume da bude malo oštrija od ovoga, da? Jeste, ja sam scenarista, imam co-scenaristu Noah Dodson, koji tu negde s nama ja, gleda nas od negde, da. Hajde, Noah. Ćao, Noah. Gde je? Evo ga. Ovi, mi smo zajedno smo pisali scenariju neke 3 godine, sigurno smo radili na njemu. Oh. I svašta se tu menjalo, svašta smo neke likove smo dodavali, neke smo oduzimali, ali je lik koji tumače Boda i Seka, to su neki originalni likovi koji su od početka scenarija bili tu i koje smo samo nadograđivali. Vidi, ako si ti radila sve to što kažeš, a i dalje govoriš sa svim glumcima, to je velika pohvala za tebe. Da ni sa kim nisi usvađao, da si obavljala sve tri funkcije, te, ja tako Seko, to je retka pojava. Jeste li zadovoljni ulogom? Pa, znaš šta, ja još sređujem utiske. Ja gledala sam film skoro, tako da sveže sam. A uvek mislim, mogla sam više i jače. Znaš, ono... Ja mislim da jače niste mogli. Ne znam. Da više ne znam, ali i jače teško. Ne, niste... Nisam siguran. Seka je mogla jače, sigurno. mogla sam. Bilo je prostora tu, ali ne uzimam krivicu na sebe. Trebala je Sandra da me podrži i da malo ga nagazim. Ali dobro. Za moj ukus Seka je nagazila za sve pare. Pa dobro. Znala sam da ćeš to da kažeš. Nekako u filmu je Seka je Seka, a ovaj... Bar sam ja to tako doživeo, evo je Seka, ja sad očekujem to i to i dobijem to, ali dobijem uvijek malo preko toga. Jel? Da li ste malo preko toga? Pa ne znam šta je tajna vaša, to osjećam prema vama, ja mislim, poslednjih 40 godina od kad svesno gledam vaše filmove. E pa hvala, znaš šta? Uvijek imate neki adut skriveni. Pa imam, dopala mi se ta uloga, ima ta uloga nešto slično sa mnom. Ta neprikosnovena majka, mislim, to se meni jako dopalo, koja prihvata svoga sina baš takvog kakav je, dakle, čak i kad robija i ona je već prihvatila da on celog života napravi neko čudo, neki kriminal, ide na robiju i ona ga čeka da dođe iz zatvora, već je to, kaže, otišao je na put, vratit će se i sad ga čeka da dođe i baš stiže kad je njoj slava. Dakle, njene dve stvari u životu su najvažnije, njen sin i njena slava gde okuplja celu tu zgradu. I ona prosto je kao neki stub egzistencije sa tom hranom koju ona sprema. Ona nekako održava sve te ljude na okupu i tog sina održava. Tako da ima nešto, ima nešto racionalno što liči na mene. Pa, zar ne mislite da je to možda onako, ja bih se usudio da kažem, pravi tip beogradske majke 60-ih i 70-ih, negde slično sa manje glume, ali u posljednjem krugu Monci i Urketova majka je također takva vrsta žene, samo nije akcenat na njoj scenaristički. Tako ste negde odigrali svoju generaciju, tako možemo slobodno da kažem. Tako je, ali nije to baš moja. Moja generacija se već malo odmakla, ali ja poznajem tu generaciju. Ja tačno znam... Naprimjer, od moga kolege, majka, tetka Jela, ona je pravila takve. I to je bilo neprikosnoveno slava kada dođe Sveti Aranđeo, onda cela kuća. Ja sam bila uvek pozivana na tu slavu. Ja sam se uvijek malo nervirala, tako da je to šareniš jedan u kući, imaš i onu dosadnu babu i ovu malo zanimljiviju i ovako i onako.
tako, ali to se sve održavalo i ovaj domaćin je držao tu atmosferu, tu je bila hrana. Sve bilo kako treba. Pa sve je bilo fantastično. A najbolje je bio Ajvar, sećam se. Bodo, ovaj, da ti pitam, ti ovdje igraš, u stvari ne znam, postoji li baš glavna uloga kao po definiciji, ali jedna od glavnih uloga igra Boda, sigurno. Pa Boda je neki, Boda je narator priče, da, on je neko ko povezuje sve, tako da možemo kažemo da je glavna od glavnih, ali svi su nekako podjeli. Kako tebi sela ova uloga s obzirom da igraš jednog usamljenog tipa, ja bih rekao da si ti ovako privatno sve samo ne usamljen tip. Pa jeste, jeste, ja ovu devojčicu ovde znam malo duže nego ostatak ekipe, pošto smo radili zajedno ovaj jedan jedan. Ja sam ostatak ekipe. Ej, teško da nju znaš duže nego sekund. Da. Ja sam u fokusu, to mi je jasno. Ali, čekaj, vi ste klavire prevozi ostaje. Jeste. To je bilo super. I odmah sam ja skapirao da je ona i talentovana i pametna i da zna šta hoće i da to vrlo lukavo radi lako. Dobro. Kad sam dobio ovu ulogu, što bi rekli moj Milenko, je ovaj vodoinstalater. I on, čovjek sam i nema ni porodicu, nema ništa, tako da on te ljude iz te divne, male zgrade prihvata sve i smatra ih svojim familijom i porodicom i čini sve mnogo puta i preko mere, što oni znaju često da mu iskrenu pažnju na to. Tako da, lep zadatak, fin zadatak, može lepo da se radi, a tu usamljenost, to si potpuno u pravu, ja najviše volim ponekad da se osamim, ali bez društva teško, zaista. I ova uloga je bila vrlo zahvalna za rad. I zahvaljujem se Sandri što mi je poverila. Moram da kažem da je Boda divan, zaista. Divan, zaista me onako izuzetno dodirnu u tom filmu. Skoro kao da je neki mislilac kad on sa tom posvešćenošću gleda kad voda probije, na primjer, kroz neku cev. I ta zabrinutost, ta strast i na kraju se on bori. Spoiler alert! Fantastičan, da. Čekaj da pitam, ajde, sad kad ste dotakli toga, ti si vodoinstalater u filmu, da? Vodoinstalater, da. Jesi imao neka iskustva s tim, pošto kažu ljudi, znaš kako kažu ljudi, da dobar električar umire od alkohola, a loš od struje. Sad ne znam kako je sa vodoinstalaterima, znaš, da li ima neko pravi? Pa, da, pošto imamo taj neki, šalim se, pa... Bio sam ja svašta u ovoj svojoj dosadašnjoj karijeri, tako da mi nije strano to sa... Ja inače izuzetno cenim i poštujem majstore. I mislim da mi nismo svesni koliko nam... U stvari, svesni smo sad koliko nam fale majstori, pogotovo dobri majstori. Kad neko radi svojim rukama, kad neko nešto ume, to je za mene vrhunac. Ja sedim često kod mog komšije Ćire Obućara i gledam, uživam, pijemo kaficu, onako, on čovjek radi lagano, lepi, pričamo mi o svemu, i o futbolu, i o svemu, sve, ali gledam i uživam. To je stvarno. Tako da mi je, ja to volim, te stvari, da čačkam sve. Ne mogu da kažem da sam pravi vodoinstalater, ali mogu da poslužim. Dobro. Ja predlažem, pogledamo jedan insert. Zahvaljujući Sandre, dobili smo neke inserte, pa ako ste raspoloženi, da pogledamo prvi insert za večeras. Biće ovde na ekranu. Gde? Ovde? Evo, ovde. Sad ćete se pretvoriti. Sećam se, da. Jedno sam se sećam. Vidjet će ovo. Ali mi ga uvali ovaj. Vidjet, šta ovo je? Samo si mi ti falio. E, Milenko, da ti kažem, nemam vremena. Molim te, spusti ključeve u sanduče. Živka, nisam došao ja zbog ključeva. Imam neko curenje u stanu, pa sam hteo samo da proverim da nema i kod vas. Kako curenje? Trebalo je da se iseliš još pre 3 dana. Živka, samo sam hteo da se uverim da je sa zgradom sve u redu pre nego što odem. Šta se ti brineš? Srećan put! Sandra, moram tebe nešto da pitam. To sam htio da te pitam, već da sam gledao na tvom Instagram profilu snimanja i tako dalje.
Radi se izuzetno visokoj produkciji, produkciji visokog kvaliteta, ne znam šta je pravi izraz. I sad da kažemo, kao mlada autorka imala si priliku da radiš sa toliko poznatih glumaca. Verujem da retko ko kad igra ono pravi prvi dugometražni igrani film ima priliku da ima takva imena u filmu i zaista jedno visokom nivou produkcije vidi se, laičkim okom se vidi da je ovo stvarno koštalo i da je urađeno kako treba. Kako ti to vidiš? Jesi to očekivala od sebe? Da li je to bio jedini uslov da uopšte uđeš da radiš? I... Pa znaš kako, mi kad smo završili scenariju, shvatili smo da ovaj film će dosta koštati zbog samog tog drugog dela filma i te poplave. To je nešto što nismo ošte znali kako ćemo da uradimo. Jer ti nije bi bilo da si bombom raznala zgradu. Teroristički napad, bom, je li tako? Ušteda. Ne znam, uopšte nismo, mi u Srbiji nemamo studije takve za takvu vrstu snimanja. I onda smo odlučili da najjeftinije jeste da zapravo izgradimo deo seta u bazenu pravom i onda da ga potopimo. U kom bazenu dakle, u Obrenovcu, u bazenu u Obrenovcu. Tu je voda proveo dosta dana. Poplavu smo celo snimali u Obrenovcu, što isto jeste simbolično. Negi to smo kad smo išli u Obrenovcu. Kad ste završili, onda ste se završili. Kad smo završili, onda smo završili. Ja, poplavu Obrenovcu. Kad bi bilo teško naći statistiku. Crni humor, malo izvinjam se. Voda je najviše tu podneo. Voda je, da, voda je stvarno bio heroj. Sreću bila topla voda, bila je topla voda, tako da nije problem. Voda je bila jako hladna. Bio je kraj avgusta kad smo to snimali. Niko nije očekivao će biti prehladan kraj avgusta i nije počelo još grejanje, a taj bazen u Obrenovcu je povezan, morao bi ceo grad da se greje. Još uvijek nema grejanja, da znate sam. Još uvijek nema grejanja. Dobro, pa zbog Miholskog leta to je ovdje. Naravno, da, Indijanci su krivi za sve. Tako da je Boda je najviše nagrabusio u tom snimanju. Nisam nagrabusio, mislim... Nije zato što on ima onaj svoj ritual neki. Ima ritual onaj, ono tvoje pevanje. Sa krikom ranjenog zmaja. Da, prvo do kolena, pa do prepona i kad se uđe... Prepone su ključne. Tu se lomi. Ili izlaziš napolje ili nastaješ dalje. Bar u mom slučaju. Meni je tu sve jasno odmah. Ja kad se kupam hladnom vodom, ja pevam pišanju i žugu u paklu droge. Imam i tu neku energiju da mogu da preživim. Ne, ali ja u principu volim. Meni je to izazovno... te takve neke scene. Samo ću ubaciti kratko. 2000-te, kad sam radio neku produkciju u Maroku, trebalo je da imam neke tuče i sve. Oni su doveli neke stantove, ovo, ono, evo, desno. Međutim, ja sam radio sve. Italijan koji je radio Gladijatora, rekao, brate, ti nam uze hleb. Ja sam imam tuče. Volim, to mi je izazovno. Ja se između ostalog i bavim ovim poslom jer volim igru, a meni je ovo bila baš igra. A voliš i da se potuči? Bez posljedica. Seko, imate dosta kadrova sa Mićkom Radonjićem, koji je mlad glumac. I meni nekako se čini, možda ja sad to pogrešno čitam, da je dosta dobra energija bila između vas dvoje. Da je to dobro funkcionisalo. Da vam kažem, Ivane, ne znam da li je lepo, kad sam se uključila u podelu i tako dalje, on je tražio da on sa mnom proba. Da sa mnom proba. Je se sećaš? Sećam se. Kaže, šta je moja proba sa mnom, bez veze? I onda, rekao, dobro, ajde, dođem ja na neku probu tamo. I on meni kaže, ja ne znam, kaže, šta ovde da igram. Mene kao, ne znam da li je ovo lepo što... Nepa slobodno bo da... Pa igraj, neko, to što, narkomana nekog, ne zna gde je. Znaš, i on je stvarno to odigrao. Tako da sam na njegovom mjestu... Da sam ja ponosna što sam mu sugerirala u stvari ono što on već imao. Znači, ja sam mu samo povukla taj konac i on je stvarno onako kao s Marsa... Sreća da je narkoman, pa je mogo da... Šta li se? Neka ga je samo otvorila, da. Ne, ali normalno je sad, pošto ja Mićka poznajem, on je dobar momak, stvarno. Divan. Ako se stavite u njegov ugao, verovatno nije mogo da spava kad je shvatio da će glumiti pored vas. I baš je lepo da vas je pitao i da je prihvatio sugestiju. Jeste, naravno. Mićko je želeo, pošto oni imaju jako su dinamični njih dvoje tokom celog scenarija. I onda smo hteli da vidimo kako izgleda uopšte taj njihov odnos. Jer on nekako i prezentuje kroz film to nešto što ona traži u svom sinu. Ona odlazi kod Mićka. A malo je Mićko kriv za sve, ako sam ja dobro shvatio.
Jeste, da. Je sina, je. Mićko jeste i on, ona na njega... Na njega... Ja samo ti kažem, u drugom delu ja bih očekivao da ona i Mićko žive zajedno i da Mićko nju služi kod njen sin. Tako mi se film završava kao da su postali super. Pa jesu, oni se zbliže, on ostaje sa njom na kraju filma. I Mićko je stvarno super, on je počeo, on je uzeo tu ulogu u dogovoru sa Sekom da igra tog nekog blejača koje on ne radi ništa, blejača. Životari. Džankozu, da kažem. Da. Životari, kako ništa kaži? Ne radi. Džankoza. Džanki, narkoman džanki, pa džankoza, to je malo. Možda. Okej. Ba, off the book. Idemo da vidimo insert, imam vas i Mićka. Nemojte, molim vas to. Nemojte, molim vas, Živka, to mi je potrebno za faks. Za faks ti je potrebno, ti misliš, ja ne znam šta je ovo, budalo jedno, nije ni čudo što te nikad ne vode u pljačku. Nemojte da me vređate, Živka. Vređate. Eto, tu je trebalo jasnije da kažem, toliko si glup, znaš, nije jasna scena. Pa da meni je bila, ne znam šta da vam kažem, vi, znate kako, u stvari znam šta da vam kažem. Vi vidite glumu ovde, ali trenutno od živih ljudi koji gledaju filmove niko ne može da dobaci iznad ovoga. Tako da nemate potrebe sebe da forsirate do svog maksimuma, jer je to nešto što običan čovjek ne može da shvati uopšte. Ne znam da ste svesni da letite nekim visinama koje su iznad svega što mi možemo da vidimo. Dobro. Onda dobro. Pa ja mislim da je to najkraće objašnjenje i najlogičnije od svega, to je, tu nema šta. Da, dobro. Sandra, da iskoristi u priliku da kažeš ko sve igra u filmu, koga treba da spomenemo, ja nemam šanse, zaboravit ću nekog sigurno. Nemam šanse, ja se svaki put uplašim da ću nekog zaboraviti. Aj, probat ćemo zajedno. Ja ću te šaputit ću voda. Imamo pored Bode i Seke, Vesna Trivalić, Gagi Jovanović, Nataša Tapušković, Pavle Mensur, Vanja Nenadić, Ljuba Bandović, Mićko Radonjić, kog smo već pomenuli. Imamo tu i neke male epizodne uloge, ali koje su stvarno predivne minijature. Tu sam vidio da je ko se želao Filipa Čukanovića da mu čita vesti, imaće prilike u filmu da vidi. Imaće Filipa isto kao gest. Nažalost, samo u filmu. Imamo Mišu Samolova, on onako igra baš jednu slatku minijaturu. Ko nam je još tu? Sandra Silađo, imamo... Ima ih stvarno dosta. Imamo predivnu djecu. Ne, on se zove Marko u filmu. Stevan Dobrica, Mina Pandurović, oni glume decu od Nataše Tapušković i fenomenalni su. Mina Marković ima neku kratku epizodu. Ima. Čim sam i tebe video na početku filma? A mi imamo u prvom kadru filma smo imali mali... Jesi ti u miniju? Bili su svi iz ekipe su... Ja sam vidio direktor fotografije. Da, direktor fotografije nam otvara film. Tako da svi smo imali neki svoj mali... To je jedan lagani švenk samo ide i onda sam i video neku miniju. I onda da, prolazi kako ono... Ali pošto bi išla samo ekipa, vas nisu zvali. Šali se, nije. Ekipa ova tehnička koja radi, to je, ne. Ja bih hteo, isto, pošto je Seka to pokrenula na preskonferenciji, zaista se posebno istaknem Dušana Ivanovića. Jeste, Dule Ivanović, naš direktor fotografije. Dipija koji je slikao odlično i to je, mnogo nam je pomogao. Pomogao je Sandri pre svega, a i nama da budemo opušteni i da možemo da radimo kako ćemo. Jer se on prilagođavao. Često DP znaju da oni diktiraju i ugao i ovaj čovjek je sve to lepo pakao. Divan. Meni je, moram da ti pitam, da li smo 100% sigurni da je komedija? Pa film se zove Komedija na tri sprata, ali sem komedije on nudi još žanrova. Koketira sa dramom, čak i sa trilerom u nekom momentu. Tako da baza scenarija jeste komedija, situaciona komedija. Sve što se dešava u filmu dolazi iz situacije i to su stvarno ovi glumci koji su u filmu, ne zna se ko je genijalniji od koga što se tiče komedije. Jete, da kako se pojavljaju ono jedan po jedan, ti si u fuzonu ili ima kraj ovo? Ima kraj. Jeste, stvarno sam toliko sreće imala da... Ja sam iskreno, kad jedino za Bodu je pisana uloga. Kad sam je pisala, ja sam znala da će Boda Ninković da igra vodoinstalatera Milenka. Ostalo se sve, imala sam na umu ja tu neke glumce, ali nisam, ni za koga nije direktno pisano. Znaš ko je, pa znaš kako je već, apsolutno. Ali stvarno sam imala toliko sreće da se ovoj grupi ljudi koja glumi u filmu dopao scenariju, da su pristali da igraju i stvarno mislim da su napravili onako zajedno
jednu mnogo lepu priču unutar filma. Ti si sad, je li okej da ovo nazovemo početkom tvoje karijere, mislim? Jeste, pa kako, nije pravi dugometražni film. Kako su tvoje očekivanja sad od tog puta kojim si krenula? Pa znaš kako meni... Možda je rano da te to pitam, ali ja volim da postavim pitanje pre nego što ljudi o njemu razmisle. Postavim pitanje, postavim. Jedino tad dobiješ iskren odgovor. Tako je, apsolutno. Pa meni je, ja sam prezadovoljna kako sam počela sa ovim filmom. Imam ja kratke filmove koje sam radila pre toga i gde sam se, da kažem, vežbala. A i Ostoje, kog ste spominjali, bio nešto nagrađivan, ili tako? To je tvoj master ili... Jeste, da. Ostoje nam nije bio master. Master sam radila sa Nitom Mančić. On je isto bio nagrađivan. Oba filma su stvarno u Americi jako dobro prošla. I onda je moja zapravo ideja bila... Niko nije zvao, ne znam. Niko nije zvao. I onda je neka ideja bila da to nešto što sam videla da mi ide okej, taj neki američko-srpski film, tako ga ja zovem, da probam da napravim dugometražni film. Ti si dosta američkih nekih, ako sad smem tu da ti kažem, kada film krene, način kako se smenjuju neki kadrovi, na primjer, i posebno onaj tinejdžerski deo, čini mi se da se tu vidi dosta američke škole. Ima nešto što mi se jako dopalo na pijaci, imaš neku radnju i onda se seka pojavljuje iza i ti sa ovog kadra odlaziš na nju, ona se žali na paradajz. Taj prelaz mi se mnogo dopao. Mislim, toga ne vidimo u našoj kinematografiji dovoljno. Ili bar dugo nismo. Jeste, jesu bio mizan kadar jedan koji ne znam kako se zove, ali mi se dopao. Na pijaci smo snimali ono dugo, jako dugačak. Ali nije do kraja otišlo da trebalo je da kaže, pošto si me prešao za paradajz, uzimam ti šargarepu. Je li to jasno bilo? Pa jasno je da ste vi rekli ima dobro šargarepu. Šargarepa, pa ću da uzmem... Jasno je da prodavac nema nameru da se da izvinete na izlazu za jebava sa Živkom. To je jasno. Da je Živka šef parade tu i svuda u svakom kadru. To je više nego jasno u celom filmu. Bar meni, mislim, tako. Gagi Jovanović ima sjajnu ulogu. Od njega ni ne očekujemo ništa manje, naravno, ali u nekoj dimenziji onako bleskastoj. Nismo ga takvog videli skoro. Vesna Trivolić je tu sa njim. Jeste, njih dvoje su uživali zajedno. Njih dvoje su se tako provodili. Njih dvoje i Pavle Mensur, oni su familije, oni su porodice, imaju psa. Što bi Vesna rekla, četvoročlana porodica. I njih dvoje su... Šta beš je pas radi? Pas je pravi ljubomornom ili... Pas je ono jako zabrinut. Tera inat. Da, on pas je tera i pas je ucenjuje. Ucenjuje, da. To je jedna od njenih genijalnih replika da je pas ucenjuje. Oni su se tako dobro legli jedni drugima, toliko... Ja sam počela snimanje s njima, s njihovom porodicom, jer smo snimali po spratovima, po stanovima. I onda sa njihovom porodicom smo i počeli celo snimanje i stvarno je... Predivno je bilo. Predivno je bilo iskustvo s njima. Oni su toliko super u kadru da se ja bojim to da komentarišem da me Branka ne bi upucala nekako. Sad ja kažem svih dvoje par, ovo ono, da je Branka... Šta će mi to u životu? Moram odim računom. Neće ti, Branka, ništa. Ja sam išla kad su njih dvoje probali. Išli smo, pošto je bila i dalje korona bila aktuelna i tu je bila, tako smo išli kod Gagija kući, pa smo došli Vesna i ja kod njih. Na Zlatiboru? Ne, ovde u Zemunu. Imali ste sreće. I bile su tu i Branka i Anđela i odjednom, znači njih četvora, kad su se svi našli zajedno i krenuli svi da pričaju istovremeno, ja sam samo shvatila i jao, kako će meni biti na setu kad sam ovde za četvora glumaca i ne znam, ne mogu doći do reči. Ja mislim da za nekoga ko počinje bolje da ima ovakve glumačke vedete, koje mogu tebi kao mladom autoru dosta da pomognu i da odrade neki posao sami, da ne moraš da razmišljaš o tome. Apsolutno, pa sa njima nema šta. To samo ono što je meni bilo jedino važno, s obzirom da svi igraju neke različite priče u okviru istog filma, jeste da sve to bude pod nekim istim kišobranom, da niko ne izlazi nešto mnogo iz... I tako si došla do zaključka da najbolje pustiš vodu da bi stvari bile pod kišobranom i onda nema šta da brinemo sve. I tečne. Ajde pogledamo još jedan insert onda. Koliko mi je samo nedostajala ova naša domaća atmosfera. A šta ćeš ovde da radiš? Mlad si ti za penziju. Pišem knjigu. Knjigu piš? Da. Još uvek ne znam naslov, ali se radi o jednoj vrlo uspešnoj porodici koja se posle mnogo godina vraća u svoju staru zgradu da pronađe svoj unutrašnji mir i smisao. Pa šta se vraćaju ako su uspešni? Živka, srce i duša mere uspeh, a ne novac. Jao, kje su to budelaštine? Pa ko će to ti čita? Ajde, bogati, bolje da si ostao u Americi. Amerika je za površne ljude.
Ja želim da zaranjam u dubine. Daj mi taj mikserčić, tu u plakaru je gore. Znači, lepo je što su i Vesna i on tuknuli malo na te amere prave, znaš, ono malo. Znaš. Nisu vinkli, što se kaže. Da, da, i Vesna u onoj sceni sa tim kučićima i sa psihijatrom, vidi se da ono... To je baš američki, a i oni isto ima to. Tu, baš su tuknuli. Znači, vi negdje mislite ovo što tekst govori. Nije daleko od vaših stavova. Ja isto, pa ovo, šta se vraća ako si uspešno? Pa sigurno. Ja isto to mislim. Pa naravno, da. Ja, to je sve potpisujem. Moj tekst. Ja. Šali se. Sve je pisalo tačno. Čekaj, Sandra, ti to misliš, ti si se školovala preko, tako? Ako se nevaram i onda si se vratila ovde. Je to sad plan da budeš ovde ili je ceo svet tvoj? Pa nemam, znaš kako da... Ne uradi, ceo svet je moj, ali nemam, nisam... Za sad sam stacioniran u Beogradu, sad već evo, kraj meseca idem u Saudijsku Arabiju da radim neku seriju, ali biće sigurno prezanimljivo iskustvo. Isto je neka porodična priča, verovatno. Ja mu ne bih verovao, ima neka trostruka zgrada u Saudijskoj Arabiji koja se poplavi i niko ne zna otkud voda. Pošto vode nema, poplavi je nafta. To nije loša ideja. To nije loša ideja. Bodo, kaži mi tvoji planovi, znam da imaš ovaj Let iznad kukajućeg gnezda koji kreće sada na neku ex-jut turneju. Mimo ovog filma, mislim. Da. Pa ništa, evo, da ovo lepo promovišemo. Radim, ja snimam Vreme smrti. I to će se raditi do maja sledeće godine. Na našem kanalu kad se umire, umire se mesecima. Jeste, da, pa normalno. A zvali su me i za kožu, za nastavak. To je lepo, to mi je drago. Čekaj, Halijard, ili radiš Halijard? Ovo je gotovo, da. Ali možda mi kažeš jednu stvar, pošto svuda sam našao da glumiš tamo, ali nigde ne piše koji lik igraš. Igram seoskog, kako se zove, kmeta. Taj koji organizuje sve, drži pod kontrolom. Mislim, tu sam, u redu je. To je prilično veliki projekat, vidjet ćemo kad se bude sve sklopilo, delovalo je veoma ozbiljno. Čak je avion naš koji je glumio... taj savjednički aeroplan se spustio na taj aerodrom. Noćima smo snimali, bilo je vrlo interesantno, bilo je američkih mladih glumaca koji su igrali te pilote i sve. Zanimljivo je, narod je tamo... Ja mislim da je to jedan ozbiljni istorijski spektakl. Jasno mi što ćeš da kažeš za šta je narod tamo. Da, narod tamo. Ne, ali sviđa mi se, izvinjam sad što malo pričam o tome, jer me strašno zaintrigiralo da niko ne piše koji lik igraš tamo, a priča je neverovatna. Za mene je to možda veća priča nego Nemanjić i to jest veća šansa ima RTS da napravi kako treba nego Nemanjić. Ne, pa ovo je... Pa to je zato što mi nećemo da priznamo sebi da su u tom periodu postojali i ovi i ovi. A ne da se delimo na zvezdaše i partizanovce, ali to nemoj pogrešno me shvatiti. Ne. To je meni neshvatljivo. To je uzrok svih naših problema. Ta neka to, ta koska koja je bačena da mora neko da bude ili si ovaj, ili si ovaj, ako nisi, ti si... Ne, brate, daj bre. Bili ljudi... Isključena je mogućnost da kao poštoješ jedni i drugi, znaš. Bili ovi, bili oni. Pa istorija će... Evo, ja sam se radovao kad ste dobili Kelm dva puta. Da. Zato što sam gledao neki basket, znaš. Dobro, da. Šalim se. Ne, čestitke, vidi. Čestitke ozbiljne za to. Nije, Ja najviše čestitam Pixiju koji je uspeo da, ja se nadam, odgurne sve one, ali to nema veze s filmom uopšte sad. Ne veze. Čekaj, sratim na film, ubiće me Sandra, a Seka će da ubije tebe, ali to već znaš. Ja nisam vas razumela. Bodu će te ubiti, to kažem, posle snimanja. Ali to nema veze ni sa mnom, ni sa filmom. To je bodim problem. Ne, ja hoću samo da kažem da ovaj film je u pravom smislu reči porodični film i može da se gleda jer ima i emociju, setu, ima duhovitosti, tako da može mirno da se gleda i da se uživa. I kad se izađe iz bioskopa, ja mislim, čak i sledeći dan će biti zgodna tema za razgovor. Pa došli smo, evo, već zadnjih godina, dve dana, ima nekoliko filmova koji su tako opuštajući. Ne znam šta se sa Srbima dešava da pravimo opuštajuće filmove. Mislim, ja se radujem što je tako. Već godinama čeznam za tako nečem, ali... Da nisu bolesti. Šta vi mislite o tome, evo, vas dve?
Nekako su ljudi počeli ponovo da prave životne priče, komedije. A ja ne znam koji još. Ne, ja ne. Pa ima, ne znam, Ale lepo ovaj svet je sličan film u smislu da je šta znamo, životu lepršav. Nije sad nešto, neka teška tema nije. Pa ima leto kad sam naučio. Tako je, leto kad sam naučio da plivam takođe. Divna jedna lepršava priča. Niste gledali? Ne, to je super. Nisam gledala. Znači da vas vodim u bioskop, ja bih jako volio. Da ti kažem, mogu da ti kažem da sam to jednom, prvi put u životu su me zvali, kako se to zove, kao casting, ali ne za mene, nego za dete. Ja mislim za dete, inače ne bi im nikad otišla. Znaš, i čekam ja, pošto druge poslove me zovu, ja čekam da mi jave. E, izvini, Seko, nisi dobila tu ulogu. Tako pamtim taj ovaj. Ako će biti lakše, ja jednom nisam dobio emisiju, izgubio sam na audiciji. Samo jednom. Rekli su mi, pa mislim, za mene je to čudo pravo, iskreno da kažem. I bilo mi žao što sam išao na audiciju uopšte. Pa i meni isto. Da. More, ne bi im otišla nikad, nego ja sam mislila... Nije ovima nisam otišao nikad još. Ni na što im nisam otišao. Ali ti si bio mlada, ja u ovim godinama idem. Da. Obudala. Nije u redu, moramo reći da nije u redu. Nije u redu, nije lepo. Sandra, ajde sad onaj deo, film je u bioskopima, gde ljudi mogu da ga gledaju, gde će se ekipa pojavljivati sve u ovom nekom periodu. Znači, aj sad ovako da kažemo, repriza je bila 19. oktobra, tako, 18. 19. je bila u Novom Sadu. Jeste, da. 20. je bila u Kragujevcu. Pa onda idemo u Banja Luku 26. Jeste, i u Podgoricu. Super. Podgoricu 28. Biće u celom regionu na neki način film prikazan, promovisan. Hoće, mi se nadamo da će svuda biti gledan. Počinje od 20. je u Beograd, u srpskim bioskopima, počela distribucija. Ti svuda ideš, Bodo? Oni kažu da moram, ali ja jedino nisam siguran za tu Podgoricu, pošto se vraćam, ali evo, oni kao štimuju to kao prema meni. Pa nema veze, doćiš ti sutradan, nije. Da bome. Ima i Beč. Ima i Beč, u Beč, nažalost. U Beču ne mačku. Da idem, ali tu ona neće moći, bez nje idemo, onda bit će opušteno. Bez nje, vidi, to će bude dobro. Dobro zezanje. Seko, mogu da vas, možem Seko nešto da pitam što nema veze s filmom? Apsolutno. Pozovemo ljudi još jednom da pogledaju komediju na tri sprata, u svakom slučaju jedan izuzetan događaj. Tebi čestitam od srca, stvarno. Prvi projekat tako veliki i mislim da je pred tobom dobra budućnost, znaš. Mislim, zavisit će od tebe, naravno, ali to sad. Siguran sam da imaš kvalitete za to. Čuo sam da igrate u ovom nastavku Munja i da je ovo i... Da. Kakav će da bude film? Pa ne može da promaši, zato što su to sve obožavani likovi, Sergije i Nikola Đuričko i Boris Milivojević, mala Mandžuka, sve. Ja sam ubačena, igram njihovu razrednu, kao, znaš. Ja ih vodim na maturu, ona proslava mature, a oni sve dno dna, sve ološ, znaš, ono. I tako, mislim, za sada mnogo je teško snimanje, jer ima mnogo ljudi. Sreće, Sergij dobro izgleda, pa možda prođe konkurent. Jao. Dobro, vama je zabavno, dakle. Šta vas briga? Ali naleti, tu i tamo naleti neka gusta i lepa scena. Biće, znači, dobro. Mnogo vam hvala što ste odvojili vreme da dođete kod mene. Stvarno mi je onako drago. Vas dugo nisam video ovde u studiju, nisam vas dugo video ni van studiju. Da, nas nisi video. Ja sam bila davnih dana, dva puta. Znate kad ste bili, da, bili ste sa Ljubišom Samardićem 2010. ili 11. kod mene. Jeste, jeste. To je baš bilo davno, ali sam ja zapamtio to tada. To mi je bio veliki događaj i u životu i u karijeri. Jeste, a sad je još već. Jeste bio majke, ja sam bio strašno zbog. A možda zbog nečeg drugog. Nešto je bilo, da vam kažem, nešto je bilo. Pusti. Šta god, daj vi upišite da postoji. Dobro, važno. To je to. Boda, Sandra, hvala vam takođe mnogo. Sandra, samo ti želim mnogo uspeha, zaista, iskreno od srca. I nadam se da ćemo isto tako u buduće, još ko zna koliko puta da se vidimo u ovom studiju zbog nekih dobrih projekata koje radiš. Ako bude trebalo neko debelo autistično dete za neki film, tu sam. Što da ne, šta? Hvala, imat ćemo te u vidu. Tito i ja, drugi deo. Da. Pušta je mali izrasto, to je, da to da vidim. I večeras imamo sjajne muzičke goste. Bend koji će večeras svirati postoji više od 30 godina i svedoci su mnogih promjena i društvenih preokreta. O tome vole da pišu i o tome vole da pevaju. Upravo su objavili svoj novi album pod nazivom Beton.
Dobio sam ga ovde, što se kaže, na vinilu, pa ću ga slušati. Isto preporučujem i vama. Dame i gospodo, Kanda, Kodža i Nebojša. Ostanite sa nama. Vuk i tri nova kanala. Bajka, Gran Nostalgija. A tamo, moli vas, neko voli Diču, neko voli Cobeta. A svi vole, ja nisam rođena. Rečenica kojom ne biste voleli da vas probude. Ljubavi, ko je Lidija? Alo, ustaj, to je moja klupa. Oglas na koji se možda ne treba javiti. Izdajem stanov Ukrajincima, šifra Kolja. Vreme je za malo komedije. E, da. Malo. Uvek je vreme za malo. Čiče si iznenadio, kao da ško je napravio facu, kao da... Kao da, mi smo... Oni misli da došao ovde sedne, da sačekamo, da vidimo. Oni misli da je došao da mu ja vratim one pare što mu dugujem. Da, da, da. Sreće deseti, znaš. Što mi plaća da ga slušam. Da. Za priča. Ne, ja znam šta sam teo da kažem. Sam ja tvoja publika. E, blago sam blokirao. Gospode, ste dobro, sve okej? Zdravlje, služi sve dobro? Da, da, da. Niko nije mator, pa slučajno zeznu nogu ili... Ne, ne, znaš kao. Da, da, okej. Dobro, igrat ćemo ono naše, ali pre nego što počnemo da igramo ono naše, da vidimo šta smo naučili prethodne nedelje. Da je predsednik pod velikim pritiskom, jer pored državničkih obaveza radi i kao komercijalista u Telekomu.
Da je jedina razlika između Kandide i Gorana Vesića to što se Kandida ponekad ne vrati u još gorem obliku. Da Ergonka Tabaković izgleda jedina zna šta je Bitcoin manje od palme. Da se Ivica Dačić vraća u spoljnu diplomatiju, jer ako nečega svetu sad treba, to je malo pesma. Da Bane Nedimović nije više ministar, tako da je Srđan Dinčić sada najmoćniji glasač SNS-a i Sremske Mitrovice. Bravo, Điđo, bravo. Gotov je! Ej, ja sam znao... Ja sam znao da će Điđa Nedimu da dođe glave. Tako je, da, ja sam dosta uticao na... Sreli su se u gradu, sinoć, pala svađa bila. Da. A na kom priča, neće sad ja da... Sad je fajt, Điđa je u fazonu da više Nedimović ne može da ima prioritet kad gladi jaja one mangulici. Da, da. Nego mora Điđa prvo. Moram ja prvo. A Nedimović je u fazonu kad je trebalo za nastrešnicu, onaj papir, onda se... Tako znači... je, brate, kad je trebala dozvola za tvoj plac od 3 hektara, onda ja sam bio dobro. Nisam dovoljno uznapredao, ja sam češko jaja pulinu koji je pored mangulice. Ali on manji, onda moraš da uznapreduješ da bi češko... Zamisli kome on češko jaje da bi napredovao. Ok, nije bitno. Zbacit ćemo to iz glave. I iz emisije. Iz emisije to ćemo da vidimo. E, ne volim. Mislim da je važno da prvo izbacimo iz glave, pa onda ćemo lako da vidimo za emisiju. Ja ne volim da se izbacuju stvari iz emisije. Evo, pitajte ljude s prve. Ako tamo ima nekog još. Ima. Ovi što su izbacivali su jedini i ostali. I dalje izbacuju. Programe, voditelje, sve redom, nema veze. To je sve cool. Možda njima da pošaljemo ovaj komadić, možda oni izemituju. Ovaj komadić, ne, oni sada ne smiju da emituju. Oni bukvalno, brate, sećanje na Ivana Ivanovića je izbrisano. Slike su spaljene. Jedino sam ja uspio da sačuvam tablu za parking na kojoj piše Ivan Ivanović. I sećate toga ono što... Sećamo to. Sećamo se. Tako da sam spreman, gde god odem da radim, imam svoju tablu, dođem, zabodem i tu parkiram. Evo ga na. Dobro, da bi se ova igra bila regularna, neophodno je da Bane unese mikrofon. I zato sada, gde si pošao? Ja komandujem ovde. Bane unosi mikrofon! Se zategne malo situacija. Ajde, i treba tako da unese i tablu za parking. Sve će, ima da unosiš tablu za parking. Ne može, ovde je beton, treba da bode u beton. Ne, ti ga voziš sa sobom pozadi. I kad hoće se parkiraš negde, on izađe. Uzme hilti. I odnese da bode tablu. Izbuši 10 cm iz voja tablu. Ako ti se parkiraš, to je to. Tako, ovde. Ako budemo menjali televiziju, ja ću ugovoru da tražim da parking bude na ovom, kako se zove, mekanom tlu. Da bi ti mogao da klika. Rastresitom. Na rastresitom tlu. Da možda ga zabodeš, što bi rekao. Sve u redu. Igraćemo rečenice. Rečenica kojom ne biste voleli da vas probude. Evo, izvolite, gospodine. Rečenica kojom ne biste voleli da vas neko probudi. Ljubavi, ko je Lidija? Aje! Aj, lezi pored mene, težak si mi. Rečenica kojom ne biste voli da vas probude. Kolega, hrčete. Johnny. Dragi, prošlo ti finale, nisam tela da te budim. Rečenica kojom ne biste voli da vas probude. Kume, evo kisele. Dobro jutro, zete. Žena hoće da te čuje. Javila sam se već. Rečenica kojom ne biste volili da vas probude. Kojom baš ne bih volio da me probude. E, Johnny, nećeš verovati, Điđa je opet pokušao da ti uleti Klizić star. Ali sam se povukao na vreme. Da. Evo, čime baš ne bih volio da me probude. Ajde. Vi slušate Popodne sa Nikolom Silićem. Zeleno je, krenite. Rečenica kojom ne biste želi da vas probude. Ma pusti sad to, počni da ušivaš, budi se pacijent. Brate, diži se. Evo ti čega žena, samo što mi nije stigla. Čekaj, aj, pomeri se malo da legne i Bane. Rečenica kojom ne bi volao da te probude. Alo, ustaj, to je moja klupa. E, ustaj da vidiš. Znaš koliko pečurka iznad Pančeva. Rečenica koja ne biste voli da vas probude.
Jeli? Jeli ti vidiš čoveka s crvenim očima pored plakara? Užas! Majstore, ima izlaz. Rečenica kojom ne biste volili da vas probude. Šefe, ovaj još živ. Ustaj, brže, kasniš na posao. Možda, nemaš posao. Ali je zino, aj ga ti begujemo. Rečenica kojom ne bi želi da vas probude. Idemo, još malo pa nestalo. Ma samo ti udri, ne čuje on ništa kad mu natrpam benđosa u špriceru. Dobro, kapiram da je to to. Sljedeće što igram... Ide na ti begovanje. Sve u redu. Oglas na koji se možda ne treba javiti. Oglas na koji se možda ne treba javiti. Izvolite, gospodo. Preparati za potenciju. Ikonski libido. Oprobano radi. Dostavljamo lično. Prodajem grobno mesto. Može i kao parking za manji auto. Oglas na koji se možda ne treba javiti. Tražim ženu sa dvoje dece, roditeljima, bivšim mužem i bez posla. Šifra normalan. Ženim sina, može i uz doplatu. Oglas na koji se možda ne treba javiti. Izdajem stan u Beogradu, stara cena. Dvajest centimetara veći penis. Može da se proba. Upoznao bih mlađeg muškarca da zajedno gledamo Netflixov dokumentarac o Jeffu Dahmeru. Oglas na koji se možda ne treba javiti. Menjam 200 litara užeglog asepsola za bilo šta. Užeglog asepsola. Izdajem stanu u Ukrajincima. Šifra kolja. Prodajem Alfa Romeo, fabričko stanje. Oglas na koji se možda ne treba javiti. Bežični, tastatura i miš, korišćeni isključivo za gledanje pornografije. Potreban majstor za oluke, radno vreme i mesto klizni. Povoljno čuvam decu i starije osobe. Zorana. Hitno potreban cimer dijabetičar da ima svoj iglane pušač dijabetičar. Prodajem depiliranog hrčka. Malo prešao. Prodajem neke stare snimke. Šifra Nebojša iz Beograda. Dobre, to imamo još, nemamo. Ne mogu da izbacim iz glave ovog hrčka, brate, nije mi dobro, majke. Da bi igra bila regularna do kraja, neophodno je da Bane iznese mikrofon i zato sada... Bane iznosi mikrofon! A mi gledamo bajku. Dobro, vreme je za bajku za laku noć. Gospodo, ja sam prošli put odredio ime bajke, sada ste na redu vi, pa predlažem da krenemo od kolege Radičevića. Aha, može, a? Može, izvolite. Vuk i tri nova kanala, bajka. 28. oktobar, jutro, ustade Vuk. Go! Navuče gaće i uključi TV. I kaže, oho, neko je duvao, puhao i oduvao B92 i prvu. Ali zato su tu tri nova SBB. Tu su nova tri kanala, nijotkuda se pojavila. Prvi se zove... Johnny. Prvi se zove vegetarijanski kanal, to me možda ne interesuje, ali pogledam, vreme je da bude malo miroljubiv i dosta mi je više onog studija. I kaže, da vidimo ovo što leće, a ono, grand nostalgija. A tamo, moli vas, neko voli Dinču, neko voli Cobeta. A svi vole, ja nisam rođena. U, vidi neka serija.
U, šta je ovo? Španska, turska, bugarska serija. U, što volim bugarske serije. Tamo... Što voli špansko, bugarsko, turske serije? To su mi omiljene. Pošto duboko u duši ja nisam Vuk, nego baba 90 godina. I upal... To je zbog vas. I up... Ovo mi je omiljeni kanal iz SBB paketa. Mogu bih sad da pozovem i Crvenkapu da gleda sa mnom da nju za promenu malo konzumiram. I kaže Crvenkapa, jel bako, što su ti tolike oči? A kaže Vuk, da bolje vidim Dinčića, vidi kako lep dečko. Kaže Crvenkapa, bako, nemoj da lažeš, što su ti tolike oči? Kaže, išla sam na one kanale što imaju šifru, pa sam gledao. Baba, što su ti tolike oči? Ja sam stara i ne vidim titlove. Dođi da mi čitaš titlove. Ajde. Johnny. A prošli put mi je preselo kad sam sedam Jarića jeo, što kaže Vojvoda, ni tvuk jeo, ni tvuk mirisao. I Crvenkapa kaže, mora zovem lovca da upuca ovu babu priča gluposti. I viče Crvenkapa kroz prozor, lovac, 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 lovi. Prebacilo mu slučajno na ovaj Grand Nostalgiju. I on vrati na ove serije, kad kuca neko na vrata, koza. Dobar dan, Vuče, dobar dan, kozo. Kaže ona, brate, ali ja sad... Kaže ona, morat ćete da raskinete ugovor sa ovim operaterom, nije što volite, nego ćete prosto morati, takva je sad ovaj šema, prosto. Tako, šema, i kad smo već kod toga, jeste vidjeli mojih sedam Jarića? I Vuk nju pogleda i kaže, Video sam. Možda sam video. Jesu baš tvoji Jarići ili ako uzmem... Ili su Jarići iz one emisije o Jarićima na SBB-u. Takozvani CSI Jarići što ovde gledam. Oni to mogu da otkriju. Također se zove Bones. Johnny. Sad ću ti ja vratiti svih tvojih sedam Jarića, jer stvarno mi gorušicu prave i ne mogu... Gde ovo više da gledam. I ona sedna dok on dođe za Jarić, uzme daljinski prebaci kad ono... Još jedan kanal, četvrti, Insta TV. A na Insta TV-u... Golotinja. Po ceo dan. I poneka motivaciona poruka. Kaže Vuk, daj da pogledam malo motivacione poruke. I prva piše... 22,4 jednako 14. Piše nešto bez veze, zato što tu nema ništa na kanalu, razumeš? I kuca... I kuca neko opet na vrata. Kaže Vuk, pa šta je bre, ovo je li ovo stan ili železnička stanica? I otvori on vrata i stoji lik ispred i kao, dobar dan, je li ovo železnička stanica? I Vuk u fazonu kao, brete, nije ovo... Ovo je moj stan, šta hoćeš? Kaže on, ja sam Stefan, on je što radi TV Čorbelo. Mogu samo na TV-u da vidim ženu šta radi? Dobro! Hvala, gospodo! Gledamo rubriku Stigle me posle. Dobro vreme za rubriku Stigla me pošta. Krećemo od mesta broj 5. Izvini, sestro. Izvini, sestro. Mesto broj 4. Mesto broj 3. Smells really good. Malo se ugrijala. Mesto broj 2. Ovo je misterija, kako ovo izvedemo. Prezno. Da, da. I mesto broj 1. Gledaj, mala. Ne znam što se bori, brate. Ali kuli. Pobednički video je poslala Milena Jovova iz Prijepolja i ona je dobila Ice Watch sat, moja sestra od tetke.
Ukoliko želite da budete deo rubrike Stigla me pošta, pošaljite fotografiju ili video na wcposta@gmail.com. I budem iskren, ja sam jednom imao ovakvu situaciju. Znaš. Da, vraćali smo se iz kafane. Ja sam rekao ženi da ne mogu da vozim, da mora da vozi ona. A ona me je pitala, jesi siguran da možeš ti da budeš pored Lole, treba da popije flašicu. Lola je u sedištu, naravno. Ja sam rekao, normalno, već. I tu su mi nešto časkali, Lola je popila flašicu i onda kad smo stigli na parking, videli smo da Lola nije pila ništa, nego sam ja flašicu samo istresao na njem body. I je bilo ovako. Ali, gledajte, to sa vedrije strane, nisam pijan vozio svoju porodicu. Tako je. Ej, tako je. Molim lepo, tako da... Aj, šta dete ima da jede svako večer? Ajde. Hvala svima što ste nas gledali sutra uveče oko 21.30 na istom ovom kanalu. 4,5 muškarca s Ivanom Ivanovićem. Ne zaboravite, braće i sestre, sami smo krivi za sve što nam se događa. Laku noć!